Na obroncima Stare planine u klisuri Toplodolske reke nalazi se selo Topli Do, mesto koje je decenijama izgledalo kao da se polako gasi. Topli Do je selo koje je u tišini i bez velikih planova postalo jedan od najjačih simbola povratka života na Staru planinu. Oživljene kuće, domaćinstva koja primaju goste, planinari, istraživači, porodice sa decom i jedna neobična ljudska priča koja je sve pokrenula. Ja sam turizmolog, odnosno ekonomista turizma i ja sam zaradila penziju radeći 40 godina ovaj posao i nastavila sam posle penzije da se bavim ovim poslom ovde. Trenutno smo u kući koje zovem domaćinstvo Najde Andrić i to je kuća koju sam ja kupila, renovirala. Dugo je trajalo da bi postalo ovo što jeste i kuća nije namenjena da bude ni turistički objekat. Kuća je namenjena za ličnu upotrebu, za domaćinstvo naše i za društvo, okupljanje društva, sviranje gitare i da beže da pobegnemo iz Beograda kako bi bili negde u prirodi. Kuća koju je Najda prvo obnovila za sebe postala je jedno od prvih mesta u selu koje je primilo goste. Ono što je počelo kao improvizacija postalo je organizovan smeštaj i signal da u selu postoji potencijal. Tamo gde je nekada bilo crveno selo, selo zapuštenih kuća, danas su obnovljena domaćinstva, krovovi podignuti iz pepela i više od 100 ležajeva za goste. Turizam u Toplom Dolu nije nastao kao planski projekat, već kao posledica jednostavnog pitanja gde možemo da prenoćimo. Prvi su stizali planinari zbog vodopada, zbog netaknute prirode, zbog činjenice da se oko Toplog Dola nalazi najveća koncentracija vodopada u Srbiji. Kako su dolazili, tako je selo počinjalo da se menja. Iz mesta bez ljudi polako je postalo mesto gde ljudi dolaze umesto da odlaze. I odjednom je Topli Do bio zanimljiv zbog vodopada koji su oko nas i počela je da dolaze planinari uglavnom i onda su pitali gde mogu da prenoće i slali su ih kod mene. I ja sam bilo je improvizovano, međutim počeo je veliki broj ljudi da dolazi i onda sam ja napravila tu jedan apartman. Ja nemam neki kapacitet, to je 8 ležajeva, ali dovoljno da onako u toku leta već godinama dolazi veliki broj i planinara i ovako turista i sa decom. I sada ovde gde sedimo je kuća koja je kategorisana, u koju dolaze turisti, planinari, putnici, namernici ili kogo tako služi tome. Turisti u Topli Do ne dolaze zbog luksuza, već zbog nečeg suprotnog, zbog iskustva koje je nemoguće dobiti u gradu. Ovde nema supermarketa, nema kafe barova, nema restorana, nema asfaltnog puta do kuće. U Topli Do se dolazi svesno i ostaje ako čovek ume da prihvati ritam planine. Sporiji, tiši, prirodniji. Za meštane to nije romantika, nego svakodnevica. A za one koji dođu, to je lekcija koja se ne uči preko ekrana. Hranu ne spremam iz puno razloga. Prvo što imam dosta godina, što je to meni naporno. Drugo, mi ovde nemamo prodavnicu koja bi bila opremljena namirnicama da ja mogu u datom momentu da nešto kupim. Znači, morala bi da donosim iz Pirota, što nije baš naivno. A drugo, većina gostiju se donosi, ovo što ostaju malo duže, oni sami donose hranu i ovaj apartman koji imam je opremljen kao kod kuće. Znači, opremljeni sa svim mogućim potrepštinama od šporeta, mikrotalasne, tostera ili šta već treba, frižidera i oni mogu sami da pripremaju i to im je najrentabilnije koliko sam ja shvatila. Kada su planinari u pitanju onda radimo catering, a catering radimo iz Temske. Imamo čoveka koji već godinama radi catering za moje planinare i oni su jako zadovoljni jer jedu originalnu pirotsku hranu. A imamo i ovde jednu kuhinju
Naš predsjednik mesne zajednice uglavnom isto ima kuću za izdavanje, a ima i kuhinju u kojoj može da se gost prijavi i da se interesuje ili šta se jede, da li želi, ne želi i još jedan način da se reši pitanje ishrane. Tako da niko nije gladan. Mi ovde plaćamo porez na delatnost koju radimo i plaćamo boravišnu taksu. Moje pitanje je šta mi nudimo gostu za tu boravišnu taksu. Prvo dolaze putem koji, verujte, nije bezbedan. I treba malo povesti računa o tome. Ovaj put kojim dolazite bi mogao da bude jednosmeran, ali nikako dvosmeran. I tu se vraća u rikvers, tu dolaze ljudi. Ja sam imala goste koji su došli jedanput i rekli su divno i hvala, ali nikad više. Mi nemamo ovde kontejner da bacimo smeće. Mi nosimo sa sobom. Znači, ja imam goste i onda molim vas, ja to skupljam u ostavu neku, pa molim vas ko prvi krene dole ponesite do Pirota ili do Temske, što opet nije neka usluga. Mi nemamo ovde restoran. Meni su juče je došlo dvoje, sad su otišli na Babin zub, oni su došli gladni. Nisu krenuli spremni da dođu u jedno selo gde nema nikakav restoran, gde nema usluga, da ne mogu ništa da pojedu. I onda kao, jel imate nešto? Pa rekao, nećete biti gladni, preživećete, ali oni su došli nenajavljeni, oni su došli ovako da gledaju, nisu znali šta ih čeka, pa su došli kod mene. Leto u Toplom Dolu je živo, zeleno, puno gostiju. Zima je nešto sasvim drugo. Selo se tada povlači u tišinu i ostaju samo oni koji mogu da žive sa snegom, bez saobraćaja, bez medicinskih službi, bez redovnih snabdevanja. Turizam opstaje, ali samo kao sezonska delatnost, ne kao primarno zanimanje. Ne može da se živi od toga. To je pod jedan, jer vi znate šta je masovni turizam. Od tog masovnog možda bi i moglo, ali ovde nije, ovo je sezonski turizam. Ovde je zimi vrlo neuslovno. Ja sam bila jedne zime ovde, imali smo i -15. Znači, ko je naviko da živi u grejanju nekom, ovi seljaci su ovde od rođenja pa i dan danas, oni opstaju. Međutim, onaj ko je živao negde van ovog sela, teško. A turisti bi imali problem da dođu ovde zimi, jer ovaj put nije baš, videli ste kako izgleda. Vrlo je uzan i opasan i tu zimi kad zaledi, kad bude neka poledica i ne daj Bože da se nađete na tom putu. Tako da za zimski turizam nije povoljno, u toku leta da, i ne može da se živi od toga. To je samo jedna dopunska delatnost. Ja to radim više iz hobija i iz ljubavi prema turizmu i prema mom poslu i ljubavi prema ljudima. Postoji trenutak u kom se selo nije borilo za turiste, već za opstanak. Kada su investitori pokušali da reke Stare planine stave u cevi i izgrade seriju mini hidroelektrana, Topli Do je bio jedno od prvih mesta koje se tome suprotstavilo. To više nije bila borba za udobnost, nego borba za život. Taj otpor nije ostao lokalna vest, postao je simbol. Kad sam došla, znači sve ove kuće oko mene bile su crvene, mada mi ovo zovemo i crveno selo, i nekako je bilo, nije imalo života. Nekako je bilo, ne čuje se ljudski glas, nekako je bilo sasvim drugačije. A onda počeli su ljudi da obnavljaju te svoje kuće, videlo se da se nešto događa, da se u selu nešto menja, ali se stvarno promenilo. Onda smo i branili tu našu reku. Hteli su da nam reku stave u cev i planirano je jedno 6 mini hidroelektrana na rekama Toplog Dola. Međutim, seljaci odavde koji su gorštaci i koji kad se pipne u njihovu imovinu uopšte nisu naivni i ovde se brani ono što je svoje, brani se životom. Znači, mi smo odbranili te naše reke
nismo dali da naprave mini hidrocentrale. To što smo uradili u prvom momentu se poteralo i ove ljude koji su odavno otišli i napustili kuće kojima nije padalo na pamet da se vrate. Međutim, sada i verovatno i njihova deca insistiraju na tome, nema kuće se, ništa se više ne prodaje, sve se obnavlja i selo nam je zaživelo i hvala Bogu, što bi rekao naš čovek. Oko Toplog Dola nalazi se mnogo vodopada. Tu su i virevi, nekadašnja prirodna kupatila, podeljena na ženski i muški vir, iako danas to više nije potrebno, a pripovedanje ga drži kao deo lokalnog folklora. 60% vodopada Srbije je oko nas. Oni su prelepi. Imamo Vurnje, se zove jedne, tako zovu vodopad neki, koji je druga planeta. Znači, tu idu apsolutno spremni planinari koji mogu da to vide. Retko ko može, ko nije planinar i ko nije u formi, ne može ni da vidi to. Jer tu se ide sa stručnim vodičima koji se profesionalni, koji se iznajmljuju iz Pirota. Ovde može još, znate šta, imamo stočarstvo nam je, to je bio prioritet ovog sela i od toga se živelo. Sada imamo vrlo malo te stoke, ali imamo oni to nazivaju divljim konjima. Nisu to divlji konji, to su konji koji pripadaju ovim seljacima, ali koji žive gore i koje je atrakcija. Videti ih kako to izgleda. I oni su gore sami i zimi i leti. Ali naučili su ih turisti da im daju jabuke ili šećer i oni prilaze i vrlo su lepi, prelepi su konji, znači to je nešto što treba videti. Onda gore su i naše krave seoske, mi u selu nemamo štale i nema krava, one su svuda okolo, skupljaju ih za Đurđevdan, a za Krstovdan ih vraćaju u Pojatama i one su celo leto gore, i to je impozantno videti. I čovek koji je moj komšija i koji ih čuva gore, svaka krava ima svoje ime. Među njima su Kasandra, Šemsa i tako. I to je jako zanimljivo. On svaku kravu zna po imenu. Znači, i to je jedan kuriozitet za današnji život. Mi koji smo iz grada nekako, ljudi koji dođu iz grada i vide sve to, jako im je zanimljivo. Imamo te reke gde može da se skače, te virove, imamo ženski vir, muški vir, to su nazivi ko zna otkad datiraju, ali nekada su se tu kupali, nisu imali kupatila, nego idu kosidba, žetva, dolaze da se kupaju, naravno nisu imali kupaće kostime, to su bili onako prirodno kupanje, odvojeni ženski vir, muški vir i dan danas imamo ženski i muški vir. Ali dobro, danas to ne važi. Danas je to druga priča, ali vrlo zanimljivo. Kao i mnoga planinska sela u Srbiji, Topli Do je dugo imao jednu istu sudbinu. Mladi odlaze, stari ostaju, kuće propadaju. Ali za razliku od većine, ovo selo je doživelo nešto neobično. Umesto da se prazni, počelo je da se puni. Najpre su se vraćali oni čiji su koreni ovde. Onda su počeli da dolaze ljudi iz gradova, prvo da vide šta se dešava, a potom da kupuju kuće i obnavljaju ih. Kuće koje su godinama stajale zatvorene, danas su u pola slučajeva restaurirane, a u drugom u procesu obnove. I, što je još zanimljivije, u Toplom Dolu više ne žive samo Piroćanci. Selo je postalo međunarodno. Prvo, turisti su, ne mogu uopšte da svedem na jednu grupu. To je tako mešovita grupa i ima ih, što bi rekli Piroćanci, ima ih raznih. Znate šta, najviše ima planinara, ali šta je zanimljivo, oni dolaze april, maj, juni, kada su vodopadi oko nas puni vode i kada su zanimljivi, i onda su grupe planinara ovde za vikend. Oni dolaze petkom, ostaju petak, subotu, u nedelju se vraćaju, ali 2 dana selo vrvi odnosno ne selo, nego okolina sela koja je vrlo zanimljiva i koju stvarno treba videti i upoznati. Dolazi puno stranaca, znači puno, ja bar imam, oni znaju celo selo, bolje nego ja, dolaze godinama i oni su svima nama dobro došli, oni znaju sve o Toplom Dolu,
Oni su branili reke kad smo branili njim, ili su učesnici, dolaze Česi, dolaze Slovaci, dolaze Nemci, čak imamo ljude koji su odavde odseljeni, žive u Americi, ali dođu i oni. Imamo iz Beča ljude koji, njihova deca su se rodila u Beču, ali oni su ovde sada i obnovili svoju kuću, tako da ima nas, ovo je sada jedna međunarodno selo i ima nas dosta. Prema nezvaničnim procenama u selu stalno živi 50-ak ljudi, ali broj se preko leta povećava i na nekoliko stotina. Turisti ne dolaze samo da prespavaju, nego da uče nešto što se u gradu više ne vidi. Dolaze porodice sa decom, jer ovde je, mi smo na oko 700 do 800 metara nadmorske, što je idealno, što je jedna Zlatiborska visina ili Sokobanja. Onda imamo reke koje deca se kupaju, skaču, nema saobraćaja, nema opasnosti da ih nešto pregazi. Drugo, može da se nabavi domaća hrana i ovde dođu deca, bar kod mene, i prvi dan majke kukaju kao ništa ne jedu, vidi na šta liči, ne spava, deca su ovakva, onakva. Znate šta, za 3 dana oni ne prepoznaju svoje dete. Prvo dete počne da jede, jedva ih hranimo, a onda spavaju. Ja sam imala majke koje dolaze da slušaju decu kao, da li diše? Deca spavaju po 12 sati. Znači, kiseonik, ovo je jedna hiperbarična komora. Deca se ovde, drugo, igraju se, skaču, niko ih ništa, nikome ne smetaju, niti oni deca nama, niti mi deci, tako da im je divno. Topli Do je više od sela. To je primer da život može da se vrati tamo gde ga je svet već otpisao. To je priča o ljudima koji nisu napustili svoju reku, niti svoje zidove, niti svoje ime. Ovo mesto nije spaseno projektima, niti strategijama, nego odlukom da se živi, a ne odustane. U Srbiji postoje stotine sela koja nestaju. Topli Do je jedno od retkih koje se vratilo. I to nije samo lokalna priča, to je dokaz da selo nije prošlost, nego moguća budućnost. Ne za svakoga, ali za one koji umeju da slušaju tišinu planine, vodu koja ne sme stati i ljude koji znaju šta znači braniti svoje do kraja.